Lav i zec. Lav, tražeći šta bi jeo za ručak, vidi zeca koji je spavao u žbunju. Lako je mogao da ga uhvati, ali istog časa, malo dalje, opazi jelena. Lav skoči i potrča za jelenom, a na to se zec probudi i pobeže. I jelen je bio brži od lava. Lav se vrati zecu, ali ga na onom mestu više nije zatekao. Mašući glavom, lav poče da vajka. Eto ti, hoću jelena, a neću zeca.